Pozdrav, ovo je čitanje za Škorpije. Zanima nas šta se dešava sa Škorpijom u ovom periodu. Dakle, četvrta nedelja maja 2022. Škorpija, šta se dešava sa vama u ovom periodu? Šta je važno? Šta se dešava? Kako se osjećate? O čemu razmišljate? Ko se pojavljuje bitan u ovom periodu? Škorpija. Za neke će vrediti priča da posle analize ostavljamo nešto što nam više ničemu ne služi. Znači, aha, donela sam odluku, a ovo više neću, to mi više nije potrebno. Ok. Neki Škorpije u ovom periodu će ostaviti neko prijateljstvo ili nekog s kim ste do sada imali teške odnose. Osoba sa kojom ste imali odnos ili cela ta neka situacija vas je činila, paralisala vas je kao sve na meni, ja moram sve da uradim, ja moram da pozovem, ja ovo, ja ono, a gde si ti? Mislim da to što nije bilo saradnje i to što nije bilo pokreta s mrtve tačke vas je jednostavno zamorilo. U ovom periodu ćete osjećati želju da krenete u nešto novo, da ostavite sve ono što vam ne služi. Ne želite sebe da vidite kao kraljicu kupa, naopako, koja predstavlja kraljicu drame. Vi niste kraljica drame, Škorpije, tečno vatra i vaša energija je upravo ova ovde, a to znači promena, nešto novo, spržiti sve što nam više ne služi, spržiti na vatri svoga srca i duha. Da vidimo, znači tu moć ima Škorpija. Biće te one ta odluka koja se tiče upravo tog stanja i raspoloženja, neću da budem tamo gde mi nije dobro na bilo koji način. Ovo se čitanje uglavnom tiče nekih, rekla bih, emotivnih situacija, da ovo nisu finansije. I šta imamo na kraju? Pa imamo da bez obzira na to što možda niste mnogo optimistični, vi ćete, neki od vas će ipak izabrati da krenu u novu situaciju. Pa da vidimo šta je to mučilo Škorpiju već duže vreme. Zašto nije bilo pokreta? Zašto je bio jedan korak napred, dva koraka nazad? Zašto ovde Škorpija, šta je problem? Zašto Škorpija nije mogla da se osjeća zadovoljno? Nešto znam da se je pritiskalo, mučilo. Ja mislim da su to neke emotivne priče u kojima vi ne nalazite dobar odgovor sa one strane. Pa da vidimo, desetka štapova. Da, ima moguće veze sa nekom osobom u znaku riba koja se povukla zato što, ili ste se vi povukli, zato što osjećamo da ovde nema snage, nema inspiracije i teško nam je. Sve vreme osjećamo pritisak, pritisak i sabotiranje neko. Da vidimo, šestica kupa naopako, koja nam govori o tome da treba prevazići neku bivšu ljubav ili da dalje razmišljamo možda o nekome, da treba da se donese odluka da izađemo iz stanja pasivnosti, nemotivacije i nezadovoljstva. Pa da vidimo šestica kupa šta nam kaže. Šestica kupa nam kaže da ćemo porodici, da ćemo kroz susret sa svojom porodicom ili sa najbliskim, najdražim ljudima možda dobiti nekakav podsticaj da se okrenemo ka onome što je za nas dobro. Znači, važno je sada da budemo svoji, da se sebi posvetimo. Ajde vidimo kraljicu kupa koja je ovde neraspoložena, koja malo preteruje, nije u balansu, ponekad imamo eto, suze, jadikovanje, neko ovde nije u svojoj najboljoj
u najboljem stanju. Ova karta može da označava i neverstvo, i alkohol, i drogu. I treba se suočiti sa svojim emocijama, jer su one te koje nam stvaraju konflikte. Pa da vidimo, to možda niste vi, to je možda neka druga osoba. Dobro, da vidimo. Ponovo ova snaga, znači, moguće da je postojao, da postoji osoba u znaku device, jarca ili bika, da je ponuda možda stabilna donekle, ali odnekle vi imate utisak da nećete imati energije za takvo nešto. Moguće da su ovde bili ljubavni odnosi i da ti ljubavni odnosi nisu zadovoljavajući. Ajde vidimo šta će to Škorpija novo da uradi. Luda. Zatim karta smrti. To su karte koje označavaju kraj starog i početak nečeg novog. Bez obzira na to što možda ipak ne osjećamo preveliku motivaciju. Za neke će ovaj period biti samo mentalna priprema da se uradi nešto novo kasnije. Neki će poželjeti da budu u svom domu najviše okruženi ljudima koji vas vole ili negde gde se osjećate kao u domu zato što vam je neophodno da svoje emocije sredite. Znači, ovo ste vi u ovom položaju, a kada je karta naopako govori o tome da nismo baš, da ne vladamo svojim emocijama, da one vladaju nama i zbog toga je šta važno. Pa mislim da će biti upravo ovako, da ćemo neko vreme negovati sebe. Ajde da vidimo još samo ovu kartu kraja, to je predstavlja 13. kartu karmičku, velike arkane, koja zapravo može predstavljati i Škorpiju, koja označava neku dramatičnu promenu. Imamo ovde promene, mi idemo ka promenama, što god da se sada dešava, ovo su karmičke karte i one kažu velike promene, transformacije za vaše dobro. Pa da vidimo šta nam kaže ovde. Prestaćemo da se branimo, hoćemo li nećemo, ako nas je karta ovde ljubavnika i sunca naopako opominjala i ranije da neke stvari nisu baš dobre, da nisu za najviše naše dobro, da nas ne postiču, ne stimulišu, onda ćemo verovatno razmišljati o nekoj transformaciji, to ne mora da bude kraj, ali na neki način transformišemo, promenimo odnose svoje emotivne, naravno. Ajmo da vidimo savet za Škorpiju. Šta je važno sada Škorpija da zna? Važno je da Škorpija zna da može da vlada sobom i da njene, da vaše akcije iz prošlosti deluju na sadašnjost, a sadašnje će delovati na budućnost, zato sada uzmemo pravi kurs koji će nas dovesti do nečeg dobrog. Šta imamo? Hrabri ste, kažete sebi, sutra je novi dan, idem ja dalje u borbu, ne odustajem i bit će nekih važnih informacija koje će vam pomoći da stvarno presečete ono što ne valja, doći ćete do neke istine. Pozdrav!